sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Zbog prirodnih blaga i lepota koje opština Mionica poseduje, sa ponosom nosi epitet Biser zapadne Srbije. Bogatom turističkom ponudom koju nudi, ova opština svake godine povećava broj turista koji iz svih krajeva naše zemlje, ali i van njenih granica, dolaze da uživaju svim blagodetima koje im ona pruža. Mionički kraj, pored raskošnih prirodnih pejzaža, poznat po čuvenoj šljivovici, tradicionalnim gastronomskim specijalitetima i nadaleko poznatom gostoprimstvu njenih stanovnika. Kao izuzetan primer svega navedenog, u današnjoj epizodi predstavljamo vam domaćinstvo porodice Tomašević iz sela Struganik, jedan od dragulja ruralnog turizma Mioničkog kraja i zapadne Srbije. Zato uživajte u minutima koji slede. Ako dolazite iz pravca Beograda, najkraći put do naših domaćina vodi autoputem Miloš Veliki, sve do isključenja na petlji Lajkovac. Dalje pratite oznake za Valjevo, a posle 11 km vožnje u selu Divci, skretanje za Mionicu. U Mionici pratite smer ka Banji Vrujci, a posle nepuno kilometra oznake za selo Struganik i Ravnu Goru. Od domaćinstva Tomašević deli vas još 8 km jugavog puta kroz netaknutu prirodu koja obećava pravi odmor za oči i dušu. Selo Struganik, rodno mesto legendarnog vojvode Živojina Mišića. Domaćini Tomaševići, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Izabrali smo ovaj divan prolećni dan da posetimo, rekao bih, idiličan svet seoskog turizma zapadne Srbije. Možemo reći da se vaše domaćinstvo nalazi na kapi zapadne Srbije. Da. Ulaz. Tako je, tako je. Ovi krajevi su posebno poznati po gostoljublju i gostoprimstvu. Vidi se i po ovom dočeku. Jeste, ja mislim da da, jer ovde se nekako najviše osete ti naši srpski običaji. Ovde imamo i nekoliko generacija domaćica, pa bih zamolio najmlađu da nam predstavi porodicu Tomašević. Još jedan dobrodošli u domaćinstvo Tomašević. Ja se ponosim što je ovo naše porodično domaćinstvo, naš porodičan biznis i pre svega bih vam predstavila najstariju i najglavniju osobu našeg domaćinstva, to je moja baka Nikolinka Tomašević, a tu su i roditelji Biljana i Branislav koji su danas sa nama i koji nam često dođu da vam pomognu da iznesemo kada turisti dođu, da možemo da ih lepo ugostimo i da oni osete tu toplinu doma jer mi zaista negujemo taj porodičan odnos i da oni mogu da budu i deo naše porodice, prema svima se tako i ophodimo. Čini mi se da se ovde svaki gost vrlo brzo oseti kao da je član porodice. Tako je. To je jedna od glavnih čari seoskog turizma, a možda i ključna prednost u odnosu na ostale vrste turizma. U genu našeg naroda, a pogotovo u ovih krajeva, je ta toplina i želja da ugosti svakog putnika namernika na najbolji mogući način. Taj, slobodno mogu reći, talenat prenosi se s kolena na koleno, što vidim i po posluženju u rukama najmlađe predstavnice ovog domaćinstva. Šta ste nam to spremili? Izvolite, poslužite se, probat ćete slatko od šumskih jagodica i našu domaću šljivovicu po kojoj je ovaj naš kraj prepoznat. Može li bolje od toga? Ja mislim da je ovo trenutno najbolje što možemo. Krenemo od slatkog.
Za njega je baka zaslužna. Naravno. Divno izgleda. Naravno. Evo, već imam tremu, gospođa Nina. Kažu najslađe za kraj, a može i za početak. Bukvalno tako. Ovo što mi ne da da zahvatim veću količinu je znak da pripazim na liniju. Po nekoliko put. Evo, uspeo sam. Mislim da ću produžiti boravak ovde. Može i duže. Pitaćemo vas za nedelju dana da li ćete, da li je dovoljno. A za koga je treća čašica? Za baku. Za Bože, može za baku. I dobrodošli. Da je nazdravlje. Tako je. I da se lepo družimo. Daj Bože. To sigurno. To ime. Odlično, jel da? Dobra. Dobra. Moram i ja kao gost da se izjasnim kakva je. Ocenite mi. Ja sam jedno 10 cm iznad zemlje. Levitacija. Otrov se čuva u malim bočicama, a lek u malim čašama. Da. Ma prva mora ovako, a druga posle. Da se gustira. Da. Obično prvo idemo da razgledamo smeštaj, ali kod vas to ne može tako. Tako sam čuo. Prvo ćemo da vidimo trpezu. Prvo to, pa onda u kuću. Kad se malo mezne, pa ćemo onda da u kuću pogledamo i smeštene kapacitete koji su ovde kod nas, naravno, udobni, lepi, ali su nekako sekundarni, jer ovde kod nas se više uživa u prirodi, na polju, u zelenilu, u hrani, u piću, u druženju i u priči. I u vašem gostoljublju. Tako je. Hajdemo onda. Hajdemo. Evo kako izgleda posluženje u rodnom mestu, ni manje ni više nego Vojvode Živojina Mišića. Vi ste baš blizu njegove kuće. 800 metara. 800 metara. Znači, prve komšije. Tako je. To je stvarno... Ponos. Tako je, ponos. E, sada se obratimo glavnoj i odgovornoj za trpezu. Da pitamo baka... Ninu. Nina, drago mi je. Šta ste nam ovo sve izneli? Ne znam gde pre da gledam. Ovako sad, prvo da kažem, ovo su lepinje koje su karakteristične za ovaj kraj. To su sečene lepinje. A u ovom kraju, prvo što se iznosi na trapezi da se jede, to je hleb i sir i kajmak. Drugo može da ima, da nema, ali sir i kajmak mora da ima obavezno. A ovo što smo mi spremili, ovde imamo zeljanicu i gibanicu. To ide uvek kombinacija, pošto voli može da izvoji da uzme. Ove su seljačke lepinje punjene sa sirom i sa lukom. Ovo je jedna vrsta pogača, ovo je druga vrsta pogača. Ove su takozvani mafini ili kako ti kažemo, pošto se peku te plehove. Sa povraćem, pošto naše domaćinstvo koristi dosta povraće u ishrani za gosti. Ove su mesnate proizvode ovde što gledate i zimnica, to je sve naš proizvod. Mi smo ga sami proizveli. To su tamo rolate i ove su dve vrste starinske kolače. Ovde dijeta. Ovde imam... Specijalitet. Specijalitet, nešto što ja pravim za moje goste koji voli. Izvolite da probate i da vidimo da li znate šta je to. Kao neki čips. Da. Evo, da pokažemo i gledocima da i oni pogađaju šta je. Da ne ispadne da sam pametan, meni liči na mladu koprivu. Da, kopriva koja je obarena i uvaljana u kukuruzno brašno i ispržena. Kakav sam ekspert. Čudo za zdravlje. Ovo je jedno čudo, to je najbolji čistač organizma. Sve je jasno. Toliko je lepo i hrskavo, nekako... Kao da su girice ribe. Ribica. Ovo je jedan od dokaza kako može lako da se posti. U selo ne može da budeš gladan. Kad dođe proleće, nikne kopriva, nikne zelje, nikne kiseljak. Ubereš ujutro, ispražiš jedno jaje i do popodne se sit. I nema briga, ne moramo da idemo da kupujemo tamo u prodavnici nešto. Kad znamo šta smo sami spremili. I da budete zdravi. Da. Priroda je najbolja prodavnica. Ovo sve smem rukama. Da. Sam izvolim. Vidite, nismo postavili, možete. Najslađe kad najslađe. Kažem nekada, dok ne jedem rukama, ko da nisam ni jeo. Baš tako. Ako mogu da kažem da u naše domaćinstvo
Nema nikakva hemija, ne koristimo nikakve aditive. Imamo puno gosti koji dolaze sa malom detom, sa bebama i bebe mogu da jedu ono što se spremi. Ništa ne prskamo, ono što ostane to je naše. To se i osjeća u ukusu. Da. Veliko blago danas. Da. Morat ćete posle da mi pokažete neku dugu rutu za šetnju kako bih sagoreo sve ovo. Pa taman za početak da se zagrejemo šetnjom kroz smeštaj. Naravno. Onda da krenemo. Idemo. Bojana, evo nas u prvoj smeštajnoj jedinici. Tako je, mi se ovde nalazimo u smeštajnoj jedinici broj 1. Ovo, kao što možete da vidite, je trpezarija i kuhinja, tako da gosti kada dođu, ovde mogu da jedu, ovde da spremaju hranu, ima sudopera, frižderno sa rashladni uređaj, tako da ova smeštajna jedinica je malo veća i idealna je za porodice sa decom. Mi najčešće ovu smeštajnu jedinicu izdajemo upravo njima, jer je prostorna, idealna je za decu, idealna je za, opet kažem, roditelje koji ovde mogu i da spremaju hranu, da gotove hranu ili najčešće sa mojom bakom da zajedno spremaju hranu za ovim ovde sportom. Imate i pravu peć za zimske dane. Tako, evo je peć na pelet koju smo uveli jer ove godine smo planirali da osposobimo domaćinstvo, da goste primamo i tokom zimskih meseci. Ovde je zima jako lepa i trudit ćemo se da u budućnosti napravimo sadržaje i upravo za goste koje nam dolaze za tokom zime. Prelazimo u spavaći deo. Tako je. A šta sve ovde imamo? Ovde su kapacitete, ovo se vodi kao dvokrevetna soba, ali ovo je, kao što sam pomenula, za porodicu sa decom idealno, gde mogu roditelji sa dvoje, troje, četvore dece, u zavisnosti od uzrasta dece, da borave. Ovo su dva ležaja koji kada se razvuku imaju dimenzije bračnog kreveta, možda čak i više i veće, tako da ovde borave najčešće porodice sa dvoje, troje i četvoro manje dece. Pored ovog mesta gde oni borave u toku dana, najčešće vole da izađu i na terasu. Na terasa ima divan pogled na planine koje nas okružuju, Kosmaj, Avala, Bukulja. Jutarnja kafica je divna na ovoj terasi i ovde, još kad procvetaju ove divne ruže. A ovde takođe imamo, ovo svaka smeštajna jedinica ima i svoj kupatilo, tako da se da u okviru ove sobe imaju izdvojeno kupatilo. Na gornjem nivou imamo dve sobe, trojka je u fazi sređivanja, dok je četvorka soba koja je sređena i danas možete da je vidite. Obe sobe izlaze na terasu i svaka soba ima svoj sanitarni čvor. Prolećne boje. Jeste, ovo je četvorka, soba broj 4, koju najčešće izdajemo za osobe koje dolaze same ili u paru. Najčešće posećuju manastir, udobni su kreveti, novi su, renovirano je. Dobili smo subvenciju od švajcarske vlade koja nam je pomogla. Tako da, ušuškano lepo, novo, a opet u ruralnom ambijentu. Ova soba je manja od prethodne, ali terasa je zlata vredna. Moram da vidim pogled i odavde. Pogled. Od milijardu dolara, ne milion. Pogled je nešto ovde sa ove terase što se ne može opisati, niti se može kupiti. Samo se može doživeti. Tako da, pogotovo noću, da vam ne pričam. Noći su ovde tople, letnje noći zaista sa blagim povetarcem, s pogledom na daljinu, zelenilo, mir, tišina. To je ono što je potrebno jednom čoveku za odmor. Da uživamo malo. Domaćice Bojana, koliko košta ovaj vaš raj? Ono što mi nudimo ovde su definitivno pun pansion, polupansion, noćenje sa doručkom. Sve češće ljudi se odabiraju za noćenje sa doručkom i polupansion. Cene su sledeće. 3000 dinara je pun pansion, 2500 je polupansion, 2000 je noćenje sa doručkom, dok noćenje rijetko ko se opredeli samo za noćenje, ali negde formiramo cenu 1000-1200 dinara. Što se tiče samih obroka i ljudi koji dolaze sa strane samo da ručaju, to je jako retko, to u principu ne praktikujemo, ali ako neko dođe, u zavisnosti šta naruči da jede, cene su između 500 do 1200 dinara je obrok. Postoje li neki popusti za decu? Naravno, do 6 godina deca ne plaćaju smeštaj, od 6 do 12 godina pola cene, dok preko 12 godina deca plaćaju punu cenu. Opet govorim što se tiče našeg lojaliti tima i prostora,
projekta, ljudi u stvari uopšte koji dolaze duže vremena kod nas uvek imaju popuste. Ili po starim cenama, ili je to 50%, ili su to 2-3 dana gratisa i tako dalje. Rekli ste mi da ste pet friendly. Jel oni plaćaju? Naravno, pet friendly je obavezno. Životinjama uglavnom ne naplaćujemo boravak kod nas. Trudimo se da obezbedimo prostor gde oni mogu da jedu, da sve što jedan čovek koji ima svog psa i gaji ga u kući, trudimo se da obezbedimo sve to da ima i ovde kod nas. Da ne brinu gosti, svuda ima Wi-Fi. Jeste, Wi-Fi, svaka soba ima svoje kupatilo, to je ono što je najvažnije. Televizor takođe imamo u svakoj sobi. Mada je bespotrebno pored ove lepote. Ja verujem da samo uveče to čisto onako da im ne bude tišina, pa da, jer navikli su na onu vrevu iz grada, pa ga upali. Inače, retko, zaista retko. Bakanina, šta nam kuvate? Ja sam rešila da vam spremim danas jedna lepa čorbica od koprive i prazdiluka. Kombinacija boli glava. Da. Krenula je mlada kopriva. Da. Evo ovde sam prvo isekla malo prazdiluka. Savet domaćicama. Praziluk daje mnogo lepši ukus nego crni luk. Da, što? Nažalost, ovde u ovu okolinu nikoga ne koristi. Aha. Onda stavljam i crni luk. Po ukus. Ja dodajem i šargarepu. Što više boja, to zdravije. Da, da, da. Koristite sve iz vaše bašte. Da. Ovde nema pijaca. Da. Za ovu čorbicu ja sam nabrala koprive i zelje. Obarila sam ih malo, samo malo, koliko da mogu da omekšaju, da mogu da se seku. I onda sam ih isekla. I sada dok malo propražim ovo povrće, ja ću da stavim i koprive i zelje ovde. Svi vitamini na jedno mesto. Prava baka. Šta još volite da spremate gostima? Pa razno spremam, razna jela. Da li su to specijaliteti ovih krajeva? I iz ove krajeva i specijalitete što sam ponela ja od svoje kuće. Odakle ste nismo otkrili? Ja sam Makedonka, pa... Koji deo? Istok, na pored bugarske granice, Delčevo, ako ste čuli. Ranije zvano Carevo selo. Zato carski kuvar? Da. Šta je tamo karakteristično od jela? Obično to je karakteristično za celu Makedoniju. Više se spremaju čorbasta jela. Na kašiku? Da, uvijem. Moram da ima nešto sa kašikom. Slažem se. Meso? Ne. Bitno je da ono što spremiš da bude ukusno. Da ga spremiš sa ljubavlju, pošto ako ne staviš... Ljubav za mene prilikom svakog rada je glavni začin za sve. Da se uspe. E sada, ako želimo da napravimo da bude malo gušće, ja sam sada rešila da dodam malo pirinča, a da bi pirinač ostalo celo zrno, on mora da se ispraži lepo, da počne da šušti. Hvala za savet. I tada se zrno nikad ne zalepi. Nikad ne bude kašavo, nego svako zrno je samo za sebe. Aha! To je karakteristično za pirinač, pošto blizu mene se nalazi Kočani, Kočansko polje gde se proizvodi pirinač. Čuveni! A ja od proizvođača sam dobila te informacije. Bojana, ovde gosti mogu da se oprobaju u raznim tehnikama spremanja hrane. Jeste, upravo se nalazimo pored roštilja i mini furunice. Ovde, kada je lepo vreme, spremamo ručak pod vedrim nebom, pečemo hleb, one sečke specifične za ovaj kraj. A u drugom delu dvorišta imamo i mesto za pravljanje kotlića. Da li ćemo staviti tu pasulj, pa ćemo krčkati neki pasulj sa kobasicom ili će to biti gulaš, u zavisnosti kako smo raspoloženi toga dana. A sač je nešto najukusnije što spremamo upravo u ovom dvorištu i posebno, naravno, druženje koje iziskuje okupljanje oko tog sača. Sad glavni sastojci. Sad idem zelje i koprivu. Sad ću da stavim aloe paprike. To je aleva ili tucana? Aleva, paprika, slatka aleva, paprika. Pošto kod mene svi ne jedu ljuto. Ko voli ljuto kao ja,
onda mi dodajemo. Ne može kod nas da se zamisli kuća da nema ljuta paprika, da nema ljuti ajvar, ljuti pinđu, ljutenica i tako i tako. Ja volim pikantno. Da bi na neki način poboljšali ukus, dodat ću i paradajz. Ali ja ne pravim onaj kuvani paradajz, nego to je paradajz koji je samo izrendan, u kome je dodato ljuta paprika, bosiljak i peršun. Pošto bosiljak je kao prirodni konzervans. Milina, to može i kao sok da se pije, posebno posle mamurluka. Da, i posolit ćemo i naknadno ćemo da probamo da li je to dovoljno slano. Ono što spremam zeleno, na zeleno nešto što je, dodajem soli. Zato što za mene takav ukus odgovara. Bakanina, idemo mi malo da prošetamo po ovim lepotama u okruženju sa Bojanom. Taman da otvorimo apetit. Bojana, pa vi ovde imate i biblioteku. Ideja je da jedan oko staru građevinu pretvorimo u dečje igralište i mjesto za čitanje i za mir. Tako da gosti koji dođu ovde, rad dolaze u ovu kućicu, dive se ovoj staroj gradnji, ali i čitaju knjige i dečica obavezno, ovo je najzanimljiviji prostor za decu. Nekako je zavučeno, skriveno, a deca uvek vole tako neka skrivena, neistražena mesta, zanimljiva, tako da definitivno je ovo mesto koje je osvojilo dečija srca. Naiva u domaćinstvu Tomašević. Kao što sam već rekla, povezujemo se sa lokalcima i sa ljudima koji imaju nešto da ponude i daju. I naša umetnica, komšinica, s četkicom svoje misli i svoje osjećanja prenosi na oko divne slike. Ove slike su često suvenir koji turisti koji dođu u naše selo ponesu kući. Ali jako je važno da istaknem i uspomenu na mog deku, tako da ovde imamo trofeje koje je on stvarao tokom svog života. Jako je voleo da lovi i to je bila njegova strast, njegov hobi i često svoje slobodno vreme provodio u šumi. Voleo je prirodu, tako se povezivao, a ovo je samo deo trofeja koje je on sačuvao da i njega sećaju dok je za života na ta lepa vremena, a i sada nas na njega. Divan omaž. Generalno je ovde lov popularan. Tako je, ovde ima dva lovačka udruženja i lovni turizam je izuzetno razvijen u ovim krajevima zato što smo opasani planinama, Suvobor, Maljen, zatim, kao što sam pomenula, nedaleko odavde su Javala, Bukulja, Kosma i to su sve potencijalna lovišta i ljudi hrle, posećuju se, lovci vole da se druže pre svega, tako da se često i kod nas ovde sastaju. Dođi, čup si, hodi! Dođi, ljubite. Vaša četvoronožna pomoćnica nas je povela na jednu od ruta za pešačenje. Ovo je glavna staza. Kakva je ovde energija, koliko je lepo. Prosto bih šetao bos da je malo toplije. Prava ideja. Povezamo se sa prirodom, uzimamo njene plodove i dajemo se njoj. To je ono što je specifično ovde. Ovde je glavna staza je ta što ćemo mi da vidimo kroz ovu stazu sva blaga našeg kraja, upravo gde je naš dom. Usput možemo kroz tu stazu, na nju ću pre svega da se osvrnem, da možemo da beremo lekovito bilje, ali bilje koje ćemo staviti i u vazu, da nam krasi dom, lekovito bilje, gljive, šumske plodove koji su u tom trenutku sazreli da mogu da se konzumiraju i beru, a baka sa njima često ide u branje gljiva i lekovitog bilja. Ja sam dosta naučila od nje, tako da danas mogu i sama na ovim livadama ovde, bukvalno ovde beremo naše lekovito bilje i to je bilje od koje mi spremamo čajeve koje gosti piju čak i za vreme leta. Ono što je jako važno, te plodove šume na kraju napravimo džem i slatko i ti gosti to ponesu kući. I to je njihovo zadovoljstvo, to je taj suvenir koji oni nose kući. Pored toga što nas u srcu odavde, oni to ponesu i teglice džema koje kasnije koriste, odnosno takozvanu zimnicu naprave kod nas. Mi najčešće posećujemo rodnu kuću u ovdje Živojna Mišića. Ni pun kilometar nema do same rodne kuće. Isto tako, nedaleko odavde je muzej kamena i kuća čaja koji turisti nikako ne smije zaobići kada dođu ovde uz divnu priču Pece Petrovića od toga kako je bukvalo planeta nastala pa do današnjih dana, gde se podrobnije upoznaju sa lekovitim svojstvima. Tu imamo stručnjake koji će zapravo objasniti kako svaka biljka deluje na nas. Pored rodne kuće i ovih lokaliteta koje sam pomenula je Ribnička pećina, park prirode Ribnica sa manastirima, odnosno sa manastirom Svetih apostola Petra i Pavla. Onda imamo Banju Vrujci koja se takođe nalazi nedaleko odavde i Ravnu Goru. To su sve lokaliteti na koje turisti
turisti mogu otići, jednodnevne izlete napraviti, više lokaliteta obići u jednom danu, ali uvek na kraju dana se vraćaju ovde uz čašicu, odnosno šoljicu čaja ili kafe, priču sa bakom o receptima, kako je spremljena ta večera koja se iznese pred njih i naravno na terasi vele sa pogledom na Avalu, Avalski toran koji se vidi sa naše terase, Kosma i Bukulja, Rudnik, nekako tamo u daljini koji svetle, tišina, mir i jednostavno to je nekako, da kažem, zaokruženo zadovoljstvo. U nastavku dana ekipa emisije Lepše od Pariza je posetila kuću u kojoj je rođen veliki srpski vojvoda Živojin Mišić. Njegova rodna kuća je pretvorena u muzej koji predstavlja autentičan spomenik vojvodinom životu i radu. Prvi deo kuće je etnografska postavka gde se vidi kako je živela porodica u to vreme. Drugi deo je istorijsko-biografska postavka života i rada Živojina Mišića, bogata fotografijama, dokumentima, ratnim odlikovanjima i priznanjima. Bakanina, Bojana, posle ovako divnog dana, da mi ispričate o istorijatu vašeg bavljenja seoskim turizmom. Tu je Bakanina glavna kao začetnik svega. Ti je, Bojana, pratiš. A kako je sve počelo? 2008. godine čuli smo da preko turističke organizacije iz Mionice ide grupa poljoprivrednika u Sloveniji. Da obiđu neka slovenačka domaćinstva koje se bave turizmom. Obišli smo jedno domaćinstvo u Beloj Krajini, a drugo je gore u Cerklje. I to me obradovalo što ću da idem tamo. Dopalo mi se mnogo, ono što sam videla. Ja i muž mi celo vreme dok smo radili za svoj radni staž i jedno i drugo smo radili direktno sa narodom. I sad ovde kad smo došli u penziji, to osjećali smo neku veliku prazninu. I zato smo se odlučili, pitali da li možemo, šta možemo. Ja sam išla na obuku, završila sam obuku od 3 meseca. Onda smo se registrovali i počeli smo da radimo. Je li išlo sve kao po loju posle toga ili... Ne. Koja su bila iskustva? Samo nas dvoje. Ulagali smo sve što smo mogli da uložimo. Hteli smo što više, pošto smo zidali stalno, da deci ostavimo nešto da imaju, pošto nama ništa nisu ostavili naši roditelji, da mi deci ostavimo da imaju nešto. Da kažu, to smo nasledili od mami i od tate. Najbolja godina nam je bila 2012. godina. Nismo mogli da tražio se krevet više, bili smo non stop puni. Bojana kako se upisala u školi, pa polako počela da nam se pridruživa. Kad god smo imali grupi, kompletno sve smo uključivali. Cela porodica. I uspeli smo da se održimo. Kaže, ne možemo, koji što ja nekoliko koliko poznajem. Ne možemo, kaže, pa mi nemamo nikakvu korist. Ja kažem, nemaš korist, ko što kažem poljoprivrednicima, kažu, skupo je. Ako ovo parče zemlja nije posijano, onda si najveći gubitnik. Ništa ne dobijaš. Ako ga posiješ, dobit ćeš nešto. Tako da mi lako po lako. I evo, uspeli smo. Čini mi se da smo uspeli. Koliko sam do sada upoznao seoski turizam, mislim da je jedna od njegovih glavnih specifičnosti, odnos domaćin gost. To nekako neminovno preraste i u prijateljstvo. Je li tako i kod vas? Jeste. Evo, na primjer, mi smo se družili sa nekim iz Beograda koji imaju vikendicu u planinici. Pa taj gospodin mi je vikao, pa šta imaš ti da pričaš sa njima? Doneseš im, postaviš da jedu i ja kažem, pa mi smo domaćini. Oni su došli kod nas i ja želim da se oni osjećaju kao da su otišli u neki rod, da osete toplinu doma. Da znamo i šta je to kad jedna porodica složno radi. Tada se postiže uspeh. A ako, kako stari bi rekli, ako svi dodaju, a jedan prutićem rastura, od toga nema ništa.
Sada pitam mlade Nade, kakav vam je plan za budućnost? Čemu težite? Budućnost nas vodi ka tome da održimo taj mir i tišinu, da ne uradimo to da se pretvorimo domaćinstvo koje će primati puno gostiju, jer mi nemamo kapaciteta kao drugi ljudi, nemamo zemlje da bi ljudi imali svako svoj mir i prostor. Hoćemo da budemo skrovište od buke i vrve u gradu, tako da ćemo ka tome težiti. Iz bakine škole sam povukla najviše, da ću moj tim stvoriti, da se kasnije mi bavimo turizmom i da se prilagođavamo novim trendovima koji će dolaziti, jer svako vreme nam donosi neke nove promene, prilagođavamo se stalno. Moderni turista ima sve veće zahteve, ne želi da bude samo puki posmatrač, već i učesnik, i želimo što više sadržaja da u domaćinstvu imamo upravo to, da on može da učestvuje, da li u pravljenju hrane, da li u korišćenju plodova prirode, da li u nekim drugim aktivnostima poput muže krava, koza, pravljenju sira. U to ćemo naravno uključiti i druga domaćinstva sela, jer ono što mi ne možemo da proizvedemo, mi se integrišemo, da tako kažem, i povezujemo sa domaćinstvima u našem kraju. Pošto mi nemamo krave, mi mlečne proizvode uzimamo od domaćinstava iz kraja. I gledam znači, da se mi povežemo, da ljudi oko nas imaju koristi, da mi sami imamo koristi, da svi budemo srećni i zadovoljni. Eto, da svako dobije svoje parče kolača. Retko, ali divno razmišljanje. Šta bi poručila vršnjacima koji bi krenuli tvojim stopama? Pa savjetovala da ako imaju bilo kakav strah da nešto neće uspeti, da će sigurno uspeti, samo ukoliko to zaista žele. Treba da sednu i da razmisle da li to zaista ono što žele, da ulože svoj trud. Svaki trud se isplati, to je definitivno, i da ćemo se svi vraćati ka selu. Njeno veličanstvo, trpeza porodice Tomašević, bakaninina čorbica. Gledaoci, izvinjavam se za zazubice. Izvolite da osetite ukus i miris prirode. Zdravlje na prvo mesto. Zdravlje, zdravlje. Služite se. Nama iz grada je ovo svetsko čudo. A te kad probate... Jel tako? Sad kad nas je miris omamio, jel mogu da vas zamolim da mi sipate malo? Naravno. Pa ko... Evo ja ću. A je mladi. Pošto na mladima sve dosta, oni su vredni. Hoće li moći moj organizam, zatrovan gradom, ovo da prihvati? Naravno da hoće. I još će da ga pročisti. Daj Bože, makar malo. Jedno tanje detoksikacija. Još je lepša sa dodatkom mlečnog proizvoda. Ili pavlaka, ili jogurt, ili kiselo mleko, šta ima. Šta imamo tada? Najlepše je meni sa pavlakom, ali jogurt nekako još razredi, još bude sočnije, lepše, definitivno. Probajte, ja sam... Da degustiramo, pa komentar. Prijetno. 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 Jao, šta je ovo? Koliko je ukusno. Jel da? Prava, kvalitetna bakina kuhinja. Ljubav na prvi zalogari. Jest. Izvinjavam se što neću moći da pričam, ali uživam. Dok se jede, što bi rekli, ne pričam. Ja, takva punoća ukusa svakog sastojka. I miris i ukus. Upravo tako. I ništa bez sarme. Ova me gleda i čujem da me zove. Lepa je i na oko. Malo da je zalijemo, možda je nekulturno, nemojte da mi zamerite. Naravno. I treću sarmu. Što kažu, tri put Bog pomaže. Tako je. Prelip. Ovo čekam ceo dan. Morate probati. Jel smem rukom? Naravno, rukom se sve ovde. Hoćemo svi da štrpnemo. Ajdemo. Da, zna Bog šta je dobro. Divna. Kako miriši. Neverovatno. Jedan zalogaj da bih mogao odmah da izvestim gledalce kakva je. Nestrpljiv sam da probam. Kako kaže Desanka Maksimović, sreća je lepa samo dok se čeka. Moram da vam čestitam. Svaka vam čast. Bacile ste joj neke magije. Preukusno. I topla lepinja. Sečana lepinja. Sad mi je jasno zašto vam se gosti toliko vraćaju. Da. Da nazdravimo, pa da se posvetimo ručku. Živeli. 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 Prijetno ručak. Prijetno. Dragi domaćini, vi ste školski primer vrhunskog seoskog turizma. Stvarno je bilo savršeno. Bakanina, imate divnu naslednicu i u sigurnim ste rukama. Bojana,
tebi svaka čast na odluci da ostaneš u ovom raju i posluješ u seoskom turizmu. Divim se vašem trudu, volji i želji da budete još uspešniji i da nikada ne zaboravite najvažniji začin Bakanine, koji se ovde osjeća, a to je ljubav. Da. Siguran sam da ćemo ekipa i ja doći ponovo, ali da se odmorimo kako valja. Da imate puno sreće i puno gostiju. Hvala. Hvala. I uvek dobrodošli. I sa i bez kamera. Hvala vam puno. Svako dobro do narednog susreta. Svako dobro. Prijatelja, što ste nam ukazali poverenje. Hvala, doviđenja. Thank you.